ponovo pričamo o top listi. Na 8. mestu nalazi se Zerkman Big Bang i spot za pesmu Opiment. Ovo mi nešto teže ide, ali uspeo sam da kažem. Mi njih ovoga puta preskačemo, ali zato pričamo sa našim prvim gostom u našem novom studiju. To je Milan Mumin. Ćao. Miline. Poštovanje. Sad, znam da već duže vreme živiš i radiš na relaciji New York-Novi Sad. Šta ima novo kad je reč o toj relaciji? Nažalost, imam sreću, da. Pa, ima dosta toga novog. Manje više bend mi se raspao prošle godine, ovi Undercover Maniacs koji su me pratili sve do sredine prošle godine kad mi je izašao album, ovaj prvi solistički, jel da, 10. po redu. I od tada nastupam sa mojim prijateljem, jednim teatralogom koji je u stvari klošar koji spava po ulicama Njujorka, Raymond Todd. Naša publika je imala prilike već da ga čuje na ovom albumu Asthma Sky, gde se on pojavljuje kao narator između pesama, gde recitira svoje stihove. Krajem ove godine imam par nastupa ugovorenih baš sa njim. Ja ću svirati akustičnu gitaru i pevati, a on će duvati trombon, duvati flautu i recitovati svoje stihove i stihove nekih drugih, pošto je teatralog ima dosta tu i glume, tako da ćemo napraviti od svega toga, da naravno i mini performance. Pa koliko je zanimljivo svirati sa takvim ljudima? Znači, to nisu neki klasični muzičari, da kažem? Pa, to mi je naravno zanimljivije nego s klasičnim muzičarima, jer je on, kao prvo, teatrolog ima jedno užasno široko obrazovanje, povodom literature pogotovo, i dosta me onako naučio iz te neke farbe. Tako da će to sigurno biti interesantno iskustvo, a uz tih par nastupa naravno vozim taksi, što je takođe nepresušan izvor budalaštva. Kakve su reakcije na materijal, na pesme koje si radio tamo? Znači, interesuju me reakcije u Americi. Pa vrlo, vrlo dobre. Po mnogima je i ova novosadska postava i ona američka postava vrlo slična. Hunters im po mnogima i po meni čak i bolja, a naravno i tekst i muzika ponovo u kompletu moji. Da li muzičari uče i te neke stare pesme Hunters? Naravno, pa većina našeg repertoara koji sviram i tamo i ovde, uglavnom Hunters i tek pokoja nova, za sad. Da li imaš neki, da tako kažem, master plan kad je reč o tom bendu? Znači, šta hoćeš da uradiš do kraja ove godine ili početkom sledeće godine? Pa kao što rekao, bend tamo ne postoji, radit ću u duetu, jel da? Znači, radit ću sa tim mojim prijateljem Raymondom Toddom, te mini performanse ne mogu se baš ni nazvati koncerti. Plan mi je naravno sa Balintom Sombatijem da nastavim moj performance Waver koji od 97. radimo i do godine da se to nastavi s tim što imamo novi Mrs. Sombati u pripremi performance i naravno sa ono što mi je najdraže, a to je moja svirka s mojim novosadskim bendom i sa mojim prijateljem Ilijom Tandremenom, dugogodišnjim mojim saradnikom koji mi je lupo i prvi album Huntersa i sa basistom Todorom i gitaristom Pajakovskim. Da nastavim, naravno, live promociju, što mi je najbitnije. Obično, godinama već najviše uživam u tim svirkama. Nisam te pitao, da li imaš novo ime za taj projekat u Americi? Ne, sve je Milan Mumin. I ono što je zanimljivo, pored spota koje sam pomenao, ima nešto novo, recimo nešto više. Jeste, imate premijerno moj novi spot. Montirao ga je PG Bubnjar Ritma Nereda, a kadrovi su iz sa par koncerata skupljeni, sa par live-ova, to ima par egzita, par koncerata u centru i uglavnom neki ti, jel da, ta live polivanja. Sve smo sklopili u spot za pesmu s novog albuma Hard on a Tree. Ništa, hvala ti puno, Mumine, na gostovanju u našem novom studiju. Nema na čemu, uvek rado najđem. A mi gledamo Hard on a Tree.